znamo da nešto postoji. E sad to nešto mi znamo hrišćani i pravoslavni malo preciznije šta bi to nešto bilo. Ne znam da li sam prošlog puta rekao. Vrhunski naučnici danas, Amerika, Evropa, znate šta kažu? Većina, ne svi, ima nešto. A to kaže i najprostiji naš seljak, je da? I ranije govorio i sad govori, to sam ja slušao po nekom selu u kome sam bio, kad pitam, tako sam volao još kao mladić da to pitam naše seljake, najčešće tako odgovor, ima nešto. Znači od nepismenog, polupismenog, pa do visokoškolovanog naučnika ima nešto. E pa ima nešto, ali to nije dovoljno za ljude vernike, pripadnike hrišćanskoj religiji pre svega. Znamo mnogo više, znamo, treba i da verujemo, nije dovoljno znanje. E sad to je ono. Znamo mnoge stvari, znamo, nauka isto, mnoge stvari nauka zna koje nije znala. Onda je ostalo i dalje i pri tim naučnicima otvoreno pitanje, dobro sve to znamo, vasiona, galaksije, biologija, ćelije, fizika, atomi, ali šta iza toga, šta ispred toga, šta sa čovekom kao najsavršenijim bićem prirode?